smo zatvorili prošle godine u januaru i Gdje ja stavim u džep? Gdje ne stavi u džep? Tata u 2 ujutru. Jel hoćeš da kuvaš sa mamom? Da. Ovo je maslinovo ulje, stavljam ga na paradajz zbog malo ukusa. Ovo je velika jedna prava, domaćinska. Ovo nije previše vruće. Možemo čekati da se ohlade, moramo mi to sad probati. Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u novi video. Zašto je danas dan? Što radimo danas? Otvaramo kasicu. Kasicu smo zatvorili prošle godine u januaru i odlučili smo da skupljamo psiću. A danas otvaramo. Danas je taj dan. Uglavnom neki kusur iz prodavnice, 10-20 dinara, zanimalo nas je koliko ćemo skupiti za godinu dana. Pa ćemo sada da vidimo koliko ima parica. Hoćemo da otvaramo? Ajmo. Ajde. Ajde, Laro, istresi. Dok otvaramo kasicu i istresamo parice, da čujemo što mislite, ko koliko misli da smo skupili? Ja mislim da ima Deo misli 3, 5 sa 3. Ja mislim 5. Da, ja mislim. A ja mislim između 20 i 30 hiljada. Ma da, ja sam ljubila. Ja sam optimistična. Laro, šta misliš koliko ima parice? Ja mislim Ima još. Što gledaš? A bolje ima samo 23.000. Dobro, Ko Peca. će da broji? A imam pravo da zamišljam. 20. Ko će da broji? Pa svi ćemo da brojimo. Ja ću da brojim. Ajde, Ja bih ovdje 20, Laro nemoj, ovdje 10. Pa ne, svako uzme pa broji. Znaš. Pa da, Uzme jedno, čekaj samo da 20 vidim na brojimo. gdje da stavim kameru. imam ja. Čijala. Stavila na brzi. Nisam stavila na brzi. A ovdje možete da vidite kako naša kasica izgleda, znači oblepljena je sa nekim Izgleda izudara. vilama, putovanjima nekim. To je inače plastična jedna posuda. Ali šuškamo. Ja tražim još paricu. Koli će biti u pravu, a? Ajde. Kao pravo da bi sve pare. Ja našla 3 ljubića. Čuj Noletovu ideju, ko je u pravu bio dobija sve pare. Mamo, ćeš ti jedno. Hvala ti. A ćeš ti jedno. Ali ima neku gubiću nešto, treba da vidimo da. Ima 9. Da ne brojimo. Nastavimo samo skupljati, na. Do mora možemo da skupimo. Onda malo se zbiljnije pa. Pa će dobiti neku nađu. I ne uzimamo iz kasice. Ko bude najbliže uzima sve. Ja imam 2. Ja, i ti imaš ljubičaste. Meni zanimljive ove desetke da ih rasplićem. Ovdje imamo dosta desetki koje smo oprali u farmericama. Izađene iz veš mašine. A vidi se da su sve zgužane da su bile u džepovima. Zadnji. Desetki ima najviše, a ima sića dosta. Ako skupimo 2000. Ja, što si tako pesimističan? Zašto su 2000 uzimali iz smo već kasice? skupili. A ne mogu. Nole. Evo, Nole je već jednu crvenu našao. To je već 1000. Da, i to je 1000. Joj, pesimista. Jedan. Gdje ima još 1000? Nema. Kako da? Dakle, meni. Gdje ja stavim u džep? Gdje ne stavi u džep? Kad idemo u video, vraćam. Vidjet ćemo te u videu da si uzela. Kaže vam. Vratit ćemo video da...
Ne, ja sam Od sutra kasicu zatvaramo ponovo i skupljamo opet na godinu dana. Ne, nastavljamo da skupljamo samo, jel, ovo je isto. Ne pratimo ovo, jel? To je za sljedeću godinu. Ovo što skupimo, to ćemo da uplatimo za neko putovanje. Još skupimo. Putovanje do Čortanovaca. Baba i deda. Kao. Gorivo platimo i eto. No, vidi moje slaže. Ja ovdje imam 420. Vidi. Gle ovo. 1000, koliko sam tačno uzeo? Samo 60 nasto od 1000. Znači ovdje ima 1000. 1000 po 20 Da. ekstra. Kako 1000? Po To veliki 1000 broj. opet, i kod mene će biti sad 1000 po 10. Znači bude 50 komada. 2, Ja ću preći od 10 sad. Još i te dve ima. Mama, ima Evo. još dve. 1000. 4. Mama, imam još. Skuplja se, skuplja se. Bravo. Bravo, Nole. Imamo ovdje jednu palačinku. Ustaj, Lada. Teško si mu ustaj. Brali smo novac i koliko ima? 10.400. Dobri smo, dobri I smo. 1000. Dobri smo, 10.000. da, eto, siće, znači, ko što smo ovako nakupili, moglo je biti možda malo i više, da nismo malo čerupali kasicu, jel' tako? Moram drugi put Sljedeći put ću da bolje je da silikomom zalepim, da ne može da se otvori. Pa da, samo gozdenih Napravimo ima. od drveta kutiju. Samo gozdenih ima 1000. Da. Napravit ću neku metalnicu. Da moramo brusilicom da je razražamo kad otići. Betonsku. Tata u 2 ujutru. Ali dobro, dobro Orgija. su, dobro su. Moglo je biti više, uvijek može, ali... Super, znači odlučili smo da ovo razmenimo negdje u prodavnici i da ostavimo u kasicu i da nastavljamo da skupljamo do leta, pa ćemo to dodati na neko putovanje. Može li? Može. Ja pravim malu picu. Šta radite vas dve? Ćao, Pravimo picu. Jeste, pravimo Lara i ja picu. Mora nešto i da se žvučka. Ovdje imamo narendan sir, pripremljen ovaj sosić. I ovo samo što još pravi. Da, to je testo. Jel da? Lara ima svoju malu picu, koju će naravno da pojede ona. Ona svaki put pravi svoju malu picu. Lara, jel voliš da kuvaš sa mamom? Da. Da. Ali što Kao pravi i sva deo? ostala deca. Ide prvo testo pa ćeš onda to staviti, taj sos. Znamo se. Znala si. Evo ga. Da izmešiš sa sirom. Ne da izmesim, nego da stavim prvo jedan sloj ovdje, znaš, kao ona, ali tanji od onoga. I onda tu da stavim sir, i onda gore još jedan, znaš, da bude Pa kao može, ali moraš ovdje staviti prvo ovaj... ulje. Ne, Bak papir. bak. La la la. Gdje je? Laro. Smiri se, Laro. Poručkala sam Jel ovo ide u listu? ovdje osjećaš. Mjesto se ne tuče. Onda spadne i ne može da poraste. Ne bude lijepo. Potrošili smo, ne sam mislila. Evo. Betre. Jaha. Ja, ajde. Kako ja ovo da iz kasete? Samo tako. Prva pizza ide u rednu.
Bila. Jesam, evo je, izgleda odlično. Više mjesta staviti. Master kuvar, da vidimo šta si smislio. Pričaj nam šta je to. Ovo je maslinovo ulje, stavljam ga na paradajz zbog malo ukusa. Malo da bude više ukusa. Ja. Uf, što je vruće. Da vidimo. Ajde da vidimo. I secka se pizza, svi su se skupili sad kad se pizza secka. Jel ide toga još? Tako malo. Biće još. Lara, gdje tvoje spremno? Ćao vas dvojica, mazite se. Dobro, nećemo te dirati. Ok, da ćemo picu da sjećemo. Evo pecine pice. Ajde. Samo da nije previše vruće. Super je. Pravimo još jednu picu, sada mama pravi svoju drugu. Prava, domaćinska. Ona malo prije bila malena jer sam Lari dozvolila da stavi njenu sa tom, pa onda nije bilo dovoljno mjesta, tako da sad pravimo jednu ovu Da. domaćinsku za sve nas. Mada probali smo picu i tvoju i tvoja je odlična. I ona prva je bila dobra, a ova Da, je... može biti bolja, ova moja malo još. Ovaj je pobednik, sad ćemo paradajzići samo malo bacati ovdje. I Što super izgleda. to bi bilo to, malkice ovog origano na polovinu. Mada sam mogla sačekati da se ispeče, ali ajde. Ne veze. Larka, evo mama napravila ovo. Neću. Posljednja pizza za večeras. Danas smo se najeli pizza, ova je vrela. Nadamo se najbolje. Moramo čekati. Ova je najbolja, da. Najbolje stvari se čekaju. Kreni malo. Svi. Na krivo. To sam pokazivala. Ova je najbogatija. Obično bude zadnja, najsiromašnija ovdje. Hoće neko pice? Hoće neko pice? 10 grama. O, neće niko. Najeli smo se već. Lara, hoćeš ti Nemoj picu? granule u kuhinji. Neće. Kuce, Petro ide da hrani kuce. Dobro, vi ste se ispucali. Nadam se da vam se dopela ova naša pizza. Pišite nam u komentarima kako vi pravite pizzu. Uj! Vruća. Aj. Nestrpljivo. To je bio moj komad. Nestrpljivo, pa tvoj će i biti. Nemoj ga tamo. Voila. Ujalala. Se predomislila malo? Ajmo. Ja obožavam šampinjone, tako da ova je sa šampinjonima. Obožavaš ja. Obožavam, da. I ovdje ima kulena, domaće. Evo kad sam onomad bio u Turskoj, kad su me uvali, kebab od jarca. Ništa me ne nisam probao u životu. Što, nema ja. Posti su pozadili. 1, a 2, a 3. Meni je ručak. Onda mogu da odlažem. Kaj, influenceri. Ne možemo čekati da se ohlade. Moramo mi to sad probati. Super je. Da znaš kakva je, Ljudski. nisi trebalo da jedeš one tvoje. Ova sa domaćim koronom je najbolja. A da, Kad možemo da napravimo. evo kako diše. To je najzadnija. Hvala što ste pogledali ovaj video, lajkujte ga, zapratite nas, a mi se vidimo sljedećeg puta. Svako dobro, čao! Pitate se zašto imam 100 kila. Ide i ovaj. Snimaš tekst. Hvala. Ne diraj mi to veliko! Od... No. Pa jednom pojedi, nemoj piti. Pa ja pojedem ono što ti spremiš. Pod jaca. Prč. Se čude. 3. Upada na kuhu. Jesi?
Kućeva medalja! Prepadne, može sad.